Dušane, ja mislim da svi oni koji dođu na sajam automobila, makar i prazna novčanika, na razne načine razmišljaju kako bi mogli da kupe bar i neki najjeftiniji auto. Jel imaš ti neki predlog? Da, stvarno, čak i koji mnogo manje zarađuju nego ranije, imaju ovde dosta mogućnosti zato što se svi trude da vam prodaju taj auto. Znači, tu imamo i kredit i leasing. Šta je povoljnije? Kredit, leasing, šta? I jedna i druga strana ima svoje prednosti. Kreditom, kad kupujete auto, auto će biti vaš, znači vaše vozilo, možete raditi s njim šta hoćete. Dobro. Leasingom, kada kupujete auto, auto nije vaš do momenta kada ga do kraja otplatite. Tako da je to u stvari najbitnija razlika. Naravno, postoji tu i način uzimanja jednog i drugog, znači administrativni pristup, papirologije i svega toga, ali ovo je suštinska razlika. A na mnogim automobilima vidim kamata 0%. Da li to stvarno postoji ili tu postoji neka zamka? Ako je 0% kamata, ja bih pitao onda koliki je gotovinski popust. I onda bi se tu u stvari prepoznala prava istinska kamata koja postoji. Šta je konkretan savjet sad? Pa konkretan savjet bi bio da izaberete auto, znači tačno model, vozilo koje želite da kupite i onda druga stvar je da vidite koliko imate prostora u svom finansijskom funkcionisanju za tu ratu otplate. Tek tada sa tim informacijama idete kod prodavca vozila da vam preporuči neki oblik finansiranja u banku svoju ili neku drugu, prosto da dobijete ponudu i u jednu leasing kompaniju koja opet može da vam napravi treću ponudu. Tek tada ćete imati rezultat šta je stvarno najbolje. Znači da nas ne ponese atmosfera, pa tek mesec dana nakon kupovine, odnosno sa prvom ratom, da se osvestimo pa kažemo šta ćemo sad, kako da otplaćujemo. Finansijska odgovornost prvo mora da bude uvek prisutna, pa tek onda, da kažem, moment kupovine.